Dobrodošli nazad pratite jutarnji program Zone Plus. Ukoliko ste slušali prethodnu numeru, reč je o novom singlu Nikole Kolje Pejakovića pod nazivom Sve će biti dobro, ljubičice. Inače, Nikola Pejaković i grobovlasnici nastupiće u petak u Nišu, 23. juna u dvorištu univerziteta od 21 sat. I mi ovoga jutra delimo tri puta po jednu ulaznicu. Dakle, onaj ko se bude javio može da dobije kartu za njegov predstojeći koncert. Svakako, ja ću, evo, pokazat ću karte. Ako režija uspe da kamerom, ne znam, ali vidi se. Dobro. Više o tome svakako reći će nam promoter ovog koncerta, gospodin Veroljub Radojković. Dobar dan, poštovanje, odnosno dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. I dobar dan. Zavisi kad smo ustali. Nekom je dan, da. Da, da. Nekom je dobro dobroveče ako nas prate preko satelita u I... drugim državama. Tako, tako da, apsolutno, tako. pozdrav svima. <laughs> tako. Evo ja ukratko najavila koncert. Vi ćete nam svakako više reći o tome šta nas očekuje, po čemu će ovaj koncert biti drugačiji, tu će biti zapravo i promocija novog albuma, jel tako? Tako je, da, da. Pa Kolja Nikola Pejaković, zaista vrlo svestran umetnik, već duže vreme ima i muzičku karijeru, deseta godina i više. Snimio je četiri albuma, sad izlazi peti za koji dan. Imali smo priliku da čujemo novi singl, sve će biti dobro, ljubičica, jedan bugi-vugi onako, koji su Voja Aralica, gitarista, aranžer i njegov veliki prijatelj, naravno, tonski snimatelj i tako dalje, snimili nedavno i izbacili. I, i uopšte, ceo novi album će biti nešto sasvim, sasvim osvežavajuće na našoj sceni. Inače, Nikola Pejaković Kolja, već duže vreme poznat kao glumac, scenarista, reditelj, slikar. Dakle, s druge strane je izvanredan gitarista, kompozitor, aranžer i tekstopisac. To više nije dva u jedan, tri u jedan, što se tiče dakle, ta, nečijih talenata i realizacije istih To je zaista jedan vrlo svestran čovek i sve to čega se dohvati radi punog srca i do kraja. To ljudi mogu da prepoznaju kroz mnogobrojne filmove, serije i njegove kultne uloge, ali a, neki i, i ne znaju još uvek da Kolja ima neverovatno dobar bend. <laughs> da ima jednog od najboljih likova na našoj sceni, Voju u sebe, da mu u bendu sviraju ono pola iz, iz big benda RTS-a, da su to prekaljeni džezeri i, i tako dalje. A u osnovi kolja negoja je jedan, pre svega, ritam i bluz, uh, zvuk funk, uh, malo swinga, džeza i, i tog nekog rock'n'rolla, bugija. Uh, ima, ima i dugačku sekciju i ovaj koncert u Nišu sad u petak će biti jedan pravi spektakl iz više razloga koji je malo promenio poslu, pa uz te dakle, vrlo poznate i jake, jake ovaj, muzičare kao što je Pančevac na, na električnom klaviru ili, ili ne znam, Marko na, na kontrabasu basu, kažem, ljudi iz Big Band RTS-a, tu su tri mlade dame koje sviraju vrlo talentovane du, duvečke instrumente. Znači, braz, sekcija sad u petak će biti tri devojke, eh, saksofon, truba, trombon, A, pored dakle, dve gitare, klavira, udarelki, bumjeva i tako dalje. Tako da će ih biti 11 ili 12 na Bini. Znači, prošli put je bilo osam ljudi. Pre dve godine je bio koncert u Banovini, negde početkom septembra. A sada dolazi, dakle, 12 ljudi koji će dati još puniji zvuk, još bogatije aranžmane. Čućemo stare pesme u novim aranžmanima, oni su jako uvežbani, izuzetno svirački, ovaj, jak sastav. I eto, Kolja nam priređuje spektakl u petak 23. Dvorište univerziteta, Banovina. Predivan prostor zaista za takve koncerte, najlepši u našem gradu što se tiče tog ambijenta gde staje do hiljadu ljudi, yes. ne, ne za velike ovaj, nekakve ovaj, scene. A i tako muzika je sasvim primerena za za taj broj poštovalaca. Karte se mogu kupiti na svim mm -hmm. prodajnim mestima Tiket RS. Mhm. Mm da, dakle, Tiket Vision mreža. Uh u Nišu ima 10 prodajnih mesta, ovde kod vas u Dušanovoj u Komšiluku, koja je agencija Big Star. Uh recimo OMV pumpe prodaju karte, knjižare Hiori Grief, knjižare Indigo, knjižara Delfi, Obrenoviće i tako dalje. Znači imate 10 prodajnih mesta, karta je i u pretprodeji, na dan koncerta je 1800. Dakle, do četvrtka uveče je ova povoljnija cena ulaznice, tako da ja savjetujem našim dragim nišljivama i ljudima okolo, koji su blizu, koji će doći na koncert, da svakako kupe u pretprodeji, a bit će ostavljena naravno i za dan koncerta dovoljna količina. Ono što je važno da u mreži Ticket Vision, karte mogu se kupe i u drugim gradovima, ne samo na pumpa pumpama, nego upravo u mreži knjižara Delfi i, i tako dalje. Tako dakle, da Leskovac ili Pirot imaju isto mogućnosti. I karte se kupuju i online. I ta mogućnost kupovine iz fotelje je od pre par godina uvedena. A, tako da bez, bez vrlo mala provizija u smislu usluga, 60 dinara. I ovoga, a, jednostavno očekujemo zaista jednu sjajnu svirku u petak. Očekujemo lepo vreme, evo napokon sunce u juče. kaže Kolja u pesmi, ali je lepo ovaj svijet, daj mi sunca, dajte mi sunca. O, tako smo svi nešto u tom fazonu posle meseci i po dana ovog, ovog bolesnog meteorološkog stanja, rekao bih. Okun, ovaj, što se tiče, znači vremena super, a, a i ako slučajno padne neka kiša, bina je pokrivena u, u Banovini nadkrivene po festivalskim standardima, tako da tu nema otkazivanja. Dobar primjer su koncert Goblina, 2. juna je bio odličan, po kiši održan, sad ni somnija za vikend, dve večeri po kiši održano, tako kad, kad dođe publika, kad je sve okej, okay, ponesemo kabaniće i kišobrane. Mada mislim da ćemo sutra svi da nosimo letnju garderobu i da će od 35 na dan koncerata najavljenih, Znači, sunčarnog letnjeg vremena, a, temperatura uveče biti oko 24-5 stepeni. Idealno. Što je idealno za koncert uveče, jel? Da. <laughs> Koji treba da počne oko 21 sat, dakle, možda 15-20 minuta kasnije, do pola 10 svakako. I očekujemo dva sata, kažem, kvalitetne sirke i promociju novog albuma. Kolja za svoju izdavačku kuću i, i menadžersku kuću, renomirani Long Play iz Beograda, izdaje svoj peti album, i ovih dana upravo pred Arsenal Fest u Kragujevcu koji je sledećeg vikenda, onog tamo za deset dana. I ovaj, baš tako nekako se spremio da to promoviše u Kragujevcu na velikom festivalu, a u stvari promoviše će novi album u Nišu, jer ćemo čuti nekoliko pesama, ne samo ovu ljubičicu, ovu, ovu slatku pozitivnu pesmu koju smo malo, pre, malo prečuli. Hoće on tako da pokloni Nišlijama nešto. Čini mi se, prošli put kad je nastupao, bilo je za njegov rođenan. Ja, tako... tako? se palo slučajno. Ili slu... ha, slučajno. Mi kad smo zakazivali koncert, uopšte nismo znali i ovaj tačan datum, zapravo slučajno se palo da bio rođendan. nispeo je mnogo lepo u Banovini, dobio je od nekih starih znalaca i prijatelja koji su živeli u Banja Luci, kad i on, ovaj, koji su poreklom od tuda. Dakle, dobio neke u backstage -u, neke lepe poklone. Nismo išli da pravimo cirkus na bini, tipa evo torta, svećice i ne znam šta, jer ta vrsta muzike je podosta dostojanstvena, koja se izvodi e, od strane kolje i ekipe. I ove, jednostavno, samo raspoloženje je bilo super, što ne sumnjam da će i sada biti što nema veze da li je nekom rođendan, ali nije to tako se palo i bilo mnogo simpatično a on je inače kao kao čovjek jako vrlo šarmantan i duhoit tako da m, i te pauze između pjesama su tako lepo osmišljene i najave numera vrlo je prilagodljiv, spontan u odnosu ka, sa publikom a, tako da m, mnogi ne znaju da zapravo ovaj Kolja je je autor nekih kultnih i i mm -hmm. koje su ušle u starogradsko narodnjačku priču, recimo Haljenica Boje Lila yes. je njegova pesma. Tako je. Ko koja da, se da, da. peva po kafanama na svadbama i, i bila je u filmu, tako da čovjek je vrlo svestran. On i tu pesmu izvodi na koncertima, ali i u džez aranžmanu, u swing aranžmanu, tako da... Prilagodi on to. <laughs> jeste. Ne znam, dosta su, s su vrlo iskusni muzičari oko njega, Zapravo nikad se ne zna dosta se džemuje, neki džem sešni u pitanju, neka muzika koja se i sreće kod nas na Nišvilu od strane, pre svega, inostranih izvođača, da se ne zna u tim improvizacijama u kom smeru će se otići, ljudi su toliko muzički potkovani, da zaista fenomenalno izvode, izvode te numere. I, ove, ovaj, mislim da će u petak biti praznik za muzičke sladokusce u našem gradu. Eto, to ste baš lepo rekli. Da. I čini mi se da uh, su njegove numere za sve generacije. Dakle, da tu može biti raznovrsna publika od onih naj... Mislim, od uh, mlađih pa do najstarijih. Jeste, da, nije ni deci da dovode dovode stari, uh, da kažem stari, recimo ljudi mojih godina ili, ili srednjih godina. Dovode dovode decu i, i deca su... Baš malo decu, 7, 8 godina, 10, 12 i ono, oduševljena su, valjda, i zato što Kolja ima i te ovaj, neke obrade tih pesama, očika i ove zmaja, mm -hmm. ili sami tekstovi njegovi su vrlo ovaj, pitki. A s druge strane ima onaj šmek gradski, urbani, tako da, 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 i ljudi, mladi ljudi, ljudi srednjih godina uživaju u tome a pogotovo generacije koje su rođene 60-ih ili 70-ih, yes. znači, koje, koje su nekako više rasle uz taj uh, ritam i blues, funk. Uh, ili, svi smo mi počeli s nekim rock and imali nekakve faze u slušanju te neke muzike, od punka, heavy metala, novog talasa do ne znam, pa do džeza danas. A kod, kod Kolja je tu jedna lepa fuzija koja, koja je zaista zanimljiva uživo. Ja eto, ja očekujem, i spektakl Bini, 12 njih, 12 toro, pardon, tri dame na bra sekciji. a očekujem i, i ovaj, i jednu pozitivnu atmosferu u publici i tu razmenu energije koja je fenomenalna na njegovim koncertima, definitivno. Apsolutno i, i sam prostor Banovine, kako ste i sami rekli. Taj da. ambijent, ambijent, ja mislim da ne postoji lepši i zaista mislim da će sve biti nekako, što ste rekli, pravi spektakl. Da, neke ljudi ne oklevaju, neke kupi karte u pretprodaji, bez obzira na više dešavanja u našem gradu. Mišljen Kolja ima svoju publiku, dokazuje to i tokom svoje muzičke karijere, da se i sa četiri prsta na, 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 na desnoj yes. ruti može svirati dobro. Apsolutno. Tako da, eto, poziv još jedno vašim gledalcima. Kogod je u situaciji, petak veče, Šumatovačka, BB, Banovina, Kolja i njegov bend sa vrlo specifičnim nazivom Grbovlasnici kao što je i San Kolja specifičan, ima specifičan nastup i njegov bend. Dakle, vi ste sve rekli, eto, 23. jun, 9 sati, kao što ste rekli, dovoljno prodajnih mesta, mogu da dođu i ljudi iz Leskovca i okolnih gradova. Mi delimo karte i ovog jutra i naredna, i naredna sve do četvrtka, ali tako, delit ćemo ulaznice. Ko se bude javio, ko bude bio prvi, dobit će po jednu ulaznicu, dakle tri puta jedan. Uh, I eto, ostaje nam samo da vas pozovemo da dođete u, u uh, petak 23. juna uh, u uh, Banovinu. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme. Hvala vam. Uh, I ja očekujem zaista pravi spektakl i eto, uh, nadamo se da će što više ljudi doći. Dobro, da hvala vam na medijskoj podršci. Pozdrav gledalcima i vidimo se u petak u Banovinu. Uh, eto, kao što ste čuli, dakle, koncert uh, Nikole Kolj... Kolje Pejakovića u Banovini 23. juna.